Ulje bundeve je pre svega za muškarce, jako je dobro za prostatu, takođe za žene je dobro za mokraćne kanale i ovo je naše najbolje i najkvalitetnije hladno cijeđeno ulje. Ova ulja su salatna ulja, znači nije preporučljivo i nije dozvoljeno da kažemo prženje jer imaju jako nisku tačku dimljanja, znači one se pale već na nekih 100 stepeni, a vi znate kad pržite to je 300-200 stepeni sigurno. Konkretno ulje bundeve, odnosno ludeje, se uzima 1 do 3 supene kašike, može uz jelo, možete čisto da pijete. Konkretno ulje od crnog ima 1 do 2 kafene kašike, ona je jako inače dobro za alergije, pogotovo za ambroziju. Zatim ulje od jezgra, koštice, kajsije, pije se 20 kapi, znači zdrave osobe, 30 kapi bolesne. Jako je dobro i preporučljivo je kada su ljudi oboleli od raka. Ulje od lana je bogato omega-3 masnim kiselinama. Ona se koristi isto tako kao i bundevino ulje, 1 do 3 supene kašike. Imamo ulje od maka, ona je jako dobro za kosti, možete koristiti za masažu.